Pre nego što je Stanislav Krofak doneo odluku da uđe u reality elite, njega je pogodilo što je Miona Jovanović ispričala Nenadu Aleksića. Naime, poznato je da je Miona otkrila Nenadu da je Stanislav išao u swinger klubove, što je njega pogodilo. Tokom medenog meseca Miona je zapretila Stanislavu želeći da ga isprovocira, te je istakla da ona posjeduje dokaze o nečemu što bi njega totalno uništilo, ali on nije pao na njene provokacije. Ja sam sumnjao na neke druge stvari, rekao je Stanislav. Ja znam to, ti si doleteo zbog toga, ja znam neke stvari, ali nisam hteo da pričam to, objasnila je Miona. Mene je to pogodilo, osoba koja je živjela sa mnom, pustio sam je u sve stvari, nikog nisam pustio i takve stvari da pričaš nekom čovjeku, poverljive stvari iz odnosa, nastavio je Krofak. Ja nisam pričala te stvari, pravdala se Jovanovićeva, nebitno. Šta imaš da pričaš sa nekim o tim stvarima? Ja sam mislio da su ozbiljnije stvari, nastavio Stanislav. Ja znam, ti si se usrao, poručila je Miona. Nisam, ali za bilo šta moraš imati dokaze, nastavio Krofak. A misliš da nemam dokaze? Otkud znaš da li imam dokaze ili nemam? Misliš da te nemam u šaci? Ja kad bih ovo rekla za tebe, znaš da bi te pogodilo, jer je to istina, provocirala je Miona. A šta me briga, tvrdim da nemaš sve što možeš reći ovdje sada, ja nemam taj problem. Šta mene briga, da li ćeš reći da li sam radio pre godinu dana to je bilo pre, mogu i reći, odbrusio je Krofak.